Uvijek je lepo kada govorimo o uspješnim nastupima palanačkih sportista u gotovo svim disciplinama. Planinarski klub Jasenica, tačnije sportsko društvo u okviru koga je i orijentirin klub, može se podičiti zaista velikim brojem takmičara i uspjesima koje postižu. Često govorimo o orijentiringu, često govorimo o planinarstvu, a sada ćemo govoriti o jednoj ekstremnoj sportskoj disciplini u kojoj također imamo predstavnika. Gošća naše redakcije je Sandra Trojanović, ultramaratonka koja je proteklog vikenda učestvovala na izuzetno teškoj i zahtevnoj trci na Staroj planini. Trka koja traje staza dužine 130 km, puna uspona, puna teškog terena, još ako se zna kakvi su vremenski uslovi bili koji nikako ne liče na proleće ili leto, onda ju svakako treba odati priznanje. Sandra, pravi podvig što si se uopšte upustila u ovakvu avanturu, kada kažemo ultramaratonka, to je znatno teže od onog klasičnog maratona koji se uglavnom trči po asfaltu, koji se trči u samim gradovima ili stazama predviđenim za to. Trka na Staroj planini, rekao sam 130 km, jesi uspela da se odmoriš ovih par dana i reci nam kako je bilo i pretpostavljam da je jako teška i zahtevna staza. Jeste, staza je znači 130 km sa 6000 uspona po vrlo teškom terenu, po blatu, po kamenju. Stara planina je poznata po klekama. Veliki deo je pokrivena klekama koje su onako do kolena ili do pojasa. Bilo je jako loše vreme, kiša, magla, znači nisam vidjela ništa od Stare planine za sve to vreme koje sam trčala, zato što ništa nije moglo da se vidi. Povremeno je padala kiša, uspela sam da stignem do 108 km i tu sam odustala. Više zaista nisam imala snage. To je trajalo nekih 25,5 sati otprilike. I ostalo mi još 22 km, ali sam to realno mogla da završim za nekih 7, 8, možda čak i 10 sati. I nisam imala više snage za dalje. To je pravi podvig, fenomenalan rezultat, 108 km, ti si mi rekla da si u svojoj karijeri imala i trku gde si i duže trčala od pomenu te distance. 111, pre dve godine sam trčala prvi ultramaraton preko 100 km, to je bilo na Jadovniku i tad sam istrčala za 27,5 sati i završila sam celu trku. Ova trka je imala limit od 30 sati i mislim da ne bih mogla i da sam nastavila, ne bih uspjela da je završen za 30 sati, ili zaista bila. Uopšte teren težak, teška trka, kratak limit, zaista mora da si u jako dobroj formi. I vremenski uslovi kada se tome dodaju izuzetno teški. Jeste, tek je krenulo u petak u 12 sati u podne, znači ceo dan, cijelu noć je bilo trčanja, po mraku, po kiši, jako je bilo hladno, i mislim da me najviše nespavanje ukočilo. Prosto nisam više mogla, vrtalo mi se u glavi, nisam mogla više ni da jedem, ni da pijem, niti bilo šta. Nastala sam da hodam i onda sam tu negdje na 90. kilometru shvatila da je najpametnije da odustanem, ali nisam mogla da odustanem tu, ali prosto ne bi mogli da dođu po mene da me spuste, nego moraš da odustaneš negdje da je pristupačno da auto dođe, tako da sam nastavila dalje i na 108. kilometru gde je bila kontrolna tačka. Sljedeća, tu sam probila limit za nekih 10 minuta, ali svakako i da nisam, ne bih nastavila dalje. Jer je onda sledio najveći uspon odatle na Midžor koji je bio 8 km sa 1400 metara uspona, što je negde realno za mene u tom mom stanju, u tom trenutku bilo nekih 4-5 sati penjanja. Kaži mi, kakva je konkurencija bila? Je bilo dosta ultramaratonaca na ovoj trci? Međunarodnog karaktera? Jeste. Bilo puno nacija. Nas je bilo 35 na toj stazi, 7 žena samo, od kojih su 3 uspjele da završe trku u tih 30 sati. Nas 4 ne. I kaži mi, ovo je zaista fenomenalno što si uopšte odlučila da trčiš po takvom terenu, ili imate pravo da koristite neka pomagala prilikom trke, kako sve to izgleda, ti si rekla 25 sati, sve to traje, imate 30 sati da završite trku koja ima 130 km, znamo Stara planina, zaista priroda u pravom smislu te reči, divljina, ima i životinja, ima i vukova, ima svega drugoga. Jeste.
Staza je markirana, tako da mi idemo po određenoj markaciji, koja je preko dana, jedna u toku noći svetluca, tako da vidimo sa čelnom lampom, za one koji ne znaju. I znači imamo kontrolne tačke na kojima moramo da budemo u određeno vreme, imali smo dva prolazna limita i taj završni koji treba da bude u subotu u 6 sati. Neka pomagala, može nešto da se koristi prilikom tih uspona ili jednostavno... Samo štapovi i imamo obaveznu opremu koja je, ne znam, astrofolija, pištaljka, GPS uređaj, nešto znači, vodno. Zna se u svakom trenutku gde se nalazite da ne bi došlo do nekih neželjenih posledica. Dobra trka, jako dobro organizovana, imali smo online praćenje, znači konstantno su svi mogli da vide gde se nalazimo u kom momentu. Reci mi, kako su izgledale pripreme za sve to? Si koristao neke terene i uopšte, generalno, ovde kod nas postoje neka brdovita područja, ali sve je to daleko od tih... Pa dobro, imamo ovde ovaj put za Krnjevo i tako, onda teretana, neke steperi i tako. I sada i treba prilično vremena za oporavak, jesi uspela telo da vratiš koliko toliko normalno? Ja se danas super osjećam, juče baš i nisam, bila sam jako umorna, osjećala sam mučninu čitavog dana, želudac me bolio i tako, to mi u suštini bio je najveći problem. Drhtavica, mučnina u toku trke, tih poslednjih 6-7 sati, ta vrtoglavica od nespavanja i toga. E, tako mi je bilo juče, evo danas sam kao nova, nemam nikog upola mišića, nemam žuljeve na nogama koji su najveći problem na tako velikim distancama, ja sam tu uspela da svoje noge, da kažem, sačuvam, menjala sam čarape konstantno, stalno, inače sam bila u vodi non stop do kolena, sigurno mokra i tako. Super, to je lepo. Zaista kad si uspela da se izboriš sa tim izazovom, pretpostavljam adrenalin radi kada su takvi izazovi pred tobom, ekstremni sport, i to te nekako i vuče ka cilju. Jest, da se završi. Mi smo govorili o tebi i tvojim rezultatima i ranije istrčala si i one maratone koji su 42 km 195 metara, znači one klasične atletske maratone, ili bi izdvojila nešto od toga do sada? Pomenula si još jedan ultramaraton gde si postigla taj rekord što se distance tiče 111 km. Šta bi izdvojila recimo u onome što si do sada? Imam puno ovih polumaratona, njih imam dosta, ne znam tačno koliko. Maraton imam samo tri, nešto, to mi je kao dovoljno, jedan godišnji. Samo tri. Da. Imam jedan u Parizu, jedan u Cirihu i ove godine u Beogradu. I kaži mi, u Palanci ima dosta ljubitelja trčanja, vi ste osnovali, formirali trkačku zajednicu, ti si član i sportskog društva Jasenica, sve to lepo organizovano, znači ti ta podrška u gradu? Naravno, posebno sada sam imala jako veliku podršku od planinarskog kluba, baš sam oduševljena kako su me pratili, kako su obaveštavali ljude na Facebooku i tako. Kako su ti ambicije za dalje, Sandra? Postoje ta međunarodna takmičenja na kojima ćeš, pretpostavljam, učestvovati i dalje? Hoću, ali sad sam ovde u principu najviše na planinama, to me sam najviše privlačio u odnosu na ranije gde sam više trčala asfalt. Znači, sam planinske trke u okviru Planinarskog saveza Srbije, to ove godine planiram kao predstavnik našeg kluba. Imamo, znači, ove godine još 4 trke. Prva trka je bila na Fruškoj gori pre par nedelja. Tu sam učestvovala i uzela 3. mesto, što je super, kao predstavnik našeg kluba. I imam još 4 trke u toku ove godine koje će biti. Hvala ti što si odlučila da ove svoje utiske sa ovog zaista velikog izazova i velikog napora za tebe podeliš sa našim gledalcima. Ja ti želim puno uspeha, mi ćemo i dalje pratiti tvoje rezultate. Nije mala stvar istrčati 108 km po takvom terenu, treba prvenstveno dosta hrabrosti, spremnosti. Ja ti zaista čestitam i divim ti se na tome. Hvala.